Sve će se Brazilu. Sedno. Onda suva patika. Isto se ispeče. Ili se obavi. Ne bavi se, seče se i onda se sve to izmeša rukama. Šta što se istavlja rukama i... Onda beo ruka. To ti nije stavljao zejtina, nije bilo zejtina. Da, nije bio zejtina. Sol, vodica malo. Sol, soli malo, ocat, ocat. Sirće, da. Ali to je ne se kupio, nego su nekad od vino koje stave u flašu i to se spremio. Ili recimo sirće se pravi od šljive. Od šljive, to je super. I od grožnje. To ima neki specifičan ukus sirće od šljiva. To i grožnje vino, znači to se ne stavlja ništa u njega, onda se... Napravi se, sad su sokovice, neko se to iznijači, procedi se i stavi se u sud. E, sad ako imaš stariji, to što se zove kvas od ranije, nekad ti mu staviš ono da brže bude, naravno uhvati. I najbolje bi bilo od zemlje sud. Šta sada koristite kao što kažete mistarinski kvas? Mislite li na kvasac? Ne, od ranije. Od ranije, da se to previše ukiselilo, dobro, pa se malo... Ostane u flašu, onda se uhvati u flašu kao kajmak na mleku. Da, to se stvori kao kajmak, kao pečurka. Kao pečurka, da. A kažite mi šta bi, na primjer, mogao da uradi neko ko nema kvas, a hteo bi to da napravi? Pa stvorilo bi se i onako. Samo se na od vina. Može li od vina? Odstajanje. Ne mora od vina. Stavite šljive i to tako ukiseli. To se vino, kaže vino od šljive, napravi se vino od sve, napravi se tešost. Da li od šljive, da li od jabuke, da li od grožnja. Imaš i vinsko i jabuku. Dobro, ali razgraniči, pričamo, sirće od šljiva. Znači, stavi šljive, ukiseli se, do godine, u toliko bolje staviš malo od tu kiselinu i onda brže se... I to se služi kao cank. Da. Ona isto od šljive se kuvala, kako beš? Kiselica. To znate, ali? Skuvaju šljive. Da. Stavim malo šećer i to smo uvali kod deca da kusam. Da, skuvaju se šljive, staviš malo šećer. Premalo mlečnica. Mleko pa brašno se muti, pa se to kuva ko bude gustina kao jogurt. Da. I to smo deca kusali, smo to bilo lepo. Mlečnica, kiselica, to. To sad će skušati deci mlečnicu. Sad greze nešto. Belmuš treba da bude sirne usoljen, mlad sir, onda iz krpe staviš na vatru, u šerpu i onda se to istopi, vri, dugo treba da vri, onda staviš brašno, projeno brašno i to se tako kuva i odjednom se okrene. Napravi se pečurka, stvori masnoću, okrene se i samo se okreće u šerku. To je super jelo. To ona sprema za novu godinu. Mi smo samo to jeli kad smo stavili novu godinu. Ne može puno da se pojede. Osećam se moja baba, stolona zemljena i svaki dan kako kuva mleko nasipa to. Kajmak. I to se napravi kisao neko zimi, lepota. I to se čuva preko zime. Suva paprika i onda to obari. Obari suvu papriku, naseče. Isto tako, beo luka, sirće. To ne da je super. Salata. A suva paprika s orasima. E pa dobro i to. Može i to. Paprika s orasima, da, to je baš da nisam. To je žestoko. Onda je moja prababa stalno spremala neki recept što je meni to ostalo sećanje. Crni luka ispeče u redu i onda ga sitno nasecka, malo ulje i to je meni super. Pa dobro praviti. Da. Kao salata si jeli, da. Kao salata. I to na kraju školskih godina je bilo recimo za 1. maj, sećam se, pa bušimo konzervice. Mislim, to je interesantno, smo rekli, ostalo ti u sećanje. U oči 1. maja. Pa ono buše konzerve, pa zakače neko drvo, pa pale ono gore i idemo kroz selo ovako. Bilo je stvarno interesantno, nekad smo deca, bilo sad sve to i to, ne imam sad gde. Bili smo na slici 190 đaka smo bili. Puna škola. Da, puna škola, a sad nema ni jedno naše, nego bilo jedno uvoz.